Aspirin je droga koja vodi poreklo iz familije salicilata, ima veoma široku primjenu, koristi se kao analgetik za smanjenje bolova, kao antipiretik za smanjenje groznice i snižavanje temperature, koristi se u manjim količinama u prevenciji infarkta srca, sprečavajući nastanak trombova, primenjuje se kao antiseptik, antireumatik, tonik ili maska za lice. Pitam se, ovako je široki spektar primjene, a ipak kažu oprez. Oprez je veoma važan jer lekom lečimo, a kada pređemo granicu umerenog, onda lek postaje opasan. Aspirin je koristan i u praksi jednostavno za primjenu, međutim opreznost nije na odmet, jer i bilo kojim lekom pa i aspirinom možemo da izazovemo neželjene efekte ako se ne držimo uputstva lekara ili farmaceuta. Zanimljivo je da je sintetički način dobijanja aspirina uspeo da objedini potrebu čoveka za ublažavanjem bolova različitih karaktera, ali je stvorio i funkciju da se isključivo lekom može rešiti nastali zdravstveni problem. Rešenje postoji. Treba biti umeren i praktičan. Mi smo na času realizacije vežbe primenili sastav. Napravili smo aspirin. Osjećaj je bio fantastičan jer smo sami prema predloženoj recepturi napravili lek. Nismo se oslobodili glavobolje jer i dalje treba da se uči, utvrde stečena znanja i primene u praksi. Ipak učimo šta ćemo raditi na poslu koji ćemo obavljati kad se budemo zaposliti. Mislim da je ovo bio pravi izazov. Ja mogu da napravim lek koji će pomoći ljudima onda kada bez njega ne budu mogli da reše svoje zdravstvene probleme. Znači, ja ću biti od pomoći i koristi i to je vrlo dobro osjećaj. Naučili smo još nešto. Postali smo bliži jedni drugom. Nismo se ustručavali da komentarišemo sve ono što radimo. Diskusija je osobito bila zanimljiva jer me je naterala da se duboko zamislim. Pitam se koje mi je mesto i uloga u zajednici koju pripadam. Da li će u praksi biti tako uspešan kao što sam bio i u toku ove vežbe? Učili smo, družili smo se, saznali smo više, naučili. Niko se nije postideo toga što je pogrešio. Ma nismo ni grešili, bili smo izuzetno precizni. I konačno, nije nam bilo dosta. Isprobajte i vi naš recept.